jer ja sam krvna grupa A, koja je inače najčešća na ovim našim prostorima, ali zaista poveznice prave između karaktera, između toga šta možete da jedete, a šta ne možete da jedete, zaista ne postoji, mada krvne grupe ABO sistema su po svojoj građi na ćeliji ugljeni hidrati. Znači, čisti šećeri, složeni šećeri. U perspektivi bi čovjek onako, kada razmišlja, možda i moglo biti neke veze ono što unosimo i što sadržimo na svojim ćelijama, ali ja ne mogu govoriti jer, kaže, nije struka dokazala. Mislim da ako ljudi se pronalaze u tim križaljkama i tim nekim tabelama, ja nemam ništa protiv toga. Jer ako vam taj stil ishrane odgovara, to zaista nemam ništa protiv toga, ali ne mogu reći da je to naučno dokazano, niti temperament, niti veza ishrana i krvna grupa.